Volonteri gradskog štaba za vanredne situacije su sa meštanima Kutlova i Ragojevca razgovarali o vakcinaciji protiv koronavirusa, a zainteresovani su imali priliku da se na licu mesta prijave za imunizaciju koja ih očekuje početkom sledeće nedelje. Ovo je jedna ozbiljna situacija gde narod zaista treba bude dovoljno svestan da nema razloga za bilo kakvu polemiku. Dobra je stvar, jako dobra stvar što su volonteri se odlučili na ovaj korak i to će puno značiti. Na kraju krajeva ja očekujem dobar odziv, a to će i oni sami u svojoj nekoj evidenciji videti. Što se tiče same vakcine, nema tu šta da se priča. Prosto medicina je u tolikoj meri uznapredovala, a sad razno razne priče, ja u te komentare ne ulazim, ja samo pričam iz svoje glave, ja sam slušao sve i pratim pomno, ali iskreno da vam kažem, za jedan opšti imunitet građanstva nema razloga narod da u to sumlja. Pre svega i naši stručni ljudi i naše osoblje medicinsko dovoljno je kadrirano da može da mu se veruje. Ako posle ovolikog truda tih medicinara nije dovoljno narodu, nema razloga za bilo kakvu sumnju. Da li vi želite da primite vakcinu? Ja u svakom slučaju i moja porodica, znači mi smo se izjasnili za tu kinesku vakcinu i nikakvu, odagnali smo praktično svaku sumnju u tom pogledu. Na terenu je 20 volontera anketiralo meštane o vakcinaciji. Mi smo došli sada na ideju u saradnji sa kriznim štabom i predsednikom mesne zajednice Kutlovo da obiđemo stanovnike ovog sela i da proverimo koliko je zainteresovanost za vakcinaciju građana. Takođe, masovna imunizacija bi trebalo da se odigra sledeće nedelje kada će ekipa medicinskog osoblja doći u selo i sprovešće imunizaciju. Kutlovo ima 220 domaćinstava. Informativna kampanja o vakcinaciji protiv COVID-19 je organizovana jer mnogi koji žive na ruralnom području i dalje ne znaju kako da se prijave za imunizaciju. Zato su predstavnici Saveta građana mesnih zajednica Kutlovo i Rogojevac pokrenuli inicijativu da se njihovi meštani najpre informišu, a potom zainteresovani i prijave za vakcinaciju. Obratili smo se kriznom štabu sa idejom da bi bilo dobro da volonteri prođu kroz svako seosko domaćinstvo, da popišu ko je zainteresovan za vakcinu i za koju vrstu vakcine i da za neki dan dođu zdravstvene ekipe i da na području sela Kutlova i sela Rogojevac izvrše imunizaciju stanovništva. Znači, cilj je jasan, hoćemo da medicinsku tekovinu 21. veka vakcinu protiv koronavirusa učinimo dostupnim svim ljudima na seoskom stanovništvu na lak i bezbedan način. Lekari podsjećaju da je imunizacija jedini način da se prevaziđe pandemija koronavirusa. Volonteri gradskog štaba za vanredne situacije u narednom periodu obići će i druga sela u okolini Kragujevca.